I zdravo svima, ja sam Dule i dobrodošli u klip. Danas ćemo da igramo GTA 5, ovdje smo sa Franklinom kao što vidite, tako da možemo da krenemo. U prošloj epizodi smo prešli, koliko mi se čini, da vidimo gdje nam je ovdje bliže. Koliko mi se čini, prešli smo oko 4 misije, što je stvarno dosta. I idemo ovoga puta, znači, da odigramo još neku misiju, to jeste, jeli, odigrat ćemo ovu još jednu ako budemo stigli, tako da eto. Pričamo sad ovdje, znači imamo 1,5 milju. Tako da jeli ovaj deo koji ja idem, to ćemo da ubrzamo pošto pretpostavljam da nam je to dosadno. Jeli ono i meni je dosadno, tako da jeli kad jeli dođem tamo, javljam se opet. I evo nas ovdje, znači stižemo. Kao što vidite ovdje, da, to je na slovo L. Poslije imamo slovo B, da ovdje imamo, javljamo se u govornicu, to je biš ovdje, okej. Znači, jeli ono, da vidimo šta ćemo da radimo u ovoj epizodi. Dobro, ajde. Ne moramo da slušamo, znači moramo da odemo, aha. Ovdje gdje nam je, znači imamo 0,8 milja. Jeli ono, tu jeste 0,6, ako malo bolje pogledam. Evo nas, stižemo ovdje, okej. Znači, stvarno smo dosta brzo stigli, okej. Neće valjda da gubije. Neće. Okej, ja sam mislim da će da gubije ono, brate, realno. Rooftop, aha. Moramo da idemo ovdje gdje nam je označeno. Gore do vrha krova. Okej, ništa, znači pičemo ovamo. Da vidimo, to je, ovdje se ulazi u neku garažu, koliko mi se čini. Samo malo. To je ovdje beše. Ako nisam pogrešio. Marš bre tamo. I sine, ovi me napadaju. Beži ovo budalo. Čekaj, kako se aktivira? To sine. Ljubite brate. Ja rekao brate sad da ću da nadrljam. Dobre, znači izvukli smo se, no ne mogu da verujem. Evo nas ovdje, naš je zadatak da sklonimo ove ljude odavde. Okej. Živ je izgleda. Mrtav je. Kako si živ? To. Ići ćemo polako, znači. Jednostavno, mislim da nas još uvijek prate. Da. Okej. Ne moguće, brate, si živ. Ovo je neki drugi, da. Očigledno. To je to. Okej. Kako si živio? To. Odakle li pucaš sada? Dobre sine. Čekaj, polako da se, malo se healujemo, pa ćemo ovamo da se vratimo. Gdje si bre? Nema ga ljudi, ja ne znam šta je. Tu je negdje. Ti ćeš da me ubijaš. A? Šta to znači? Jeli bre. Okej, malo da se healujemo. Bićemo mi dobro, a? Šta mi mislite? Okej. Hajdemo. To je tu. Da. To je to, trebali smo veliko da pobijemo. Vraćamo se dole. Da vidimo jeli ono o čemu je reč. Idemo gore. WTFMG. Dobro. Izgleda i gore da ćemo morati da se pucamo i tako to, tako da jeli ono, neće biti loše. Evo nas ovdje na krovu. I da vidim, da pogodimo ovoga. Mislim da smo pogodili ovoga ovdje, to je to. To je to, da. Samo da vidimo ko nas. Ovaj ovdje. To je to. Da raskrinkamo mi tu bandu. Ne da padneš. I ovog uopšte ne vidim. Ne, evo ga snajper. Evo ti da se sikiraš. Ajde sad. A, jaki smo bre čovječ. Okej.
Da vidimo šta dalje treba da radimo, treba ovo. Okej, to smo pokupili, jel treba još nešto? Bež brutal. Da, možemo jedino da uzmemo municiju od njih ovako, okej. Da li je treba, a vjerovatno treba se vratiti. Šta bi drugo moglo da bude, realno. Ubili smo ih i tako to. I uzeli smo nešto. Da se spuštamo dole. Kako je lijep pogled na grada, čovječe, baš ekstra ovako se vidi. Ovo se dosta brzo spušta, a? Šta vi mislite? Da li se spuštamo dole do kraja? Ili ne? Vjerovatno do kraja, da. Šta bi drugo moglo bude? Inače ja se plašu ovako kada gledamo. U stvarnosti nikako ne bi mogo da probam. Ali Doren, moramo da bežimo. Moramo da bežimo. Neki auto nam treba. Znači pičemo s ovim. E sada, jeli ono, nije ovo neki auto. To jest nije neki džipić, ali dobro. Poslužit će. Malo sam se okrenuo. Dobro. Zovemo Lestera. Ajde Lester. Dobro, super, drago nam. Da li smo prešli? Jesmo prešli, to super. Da vidimo da li imamo neku drugu misiju. Da. Super, 8000 dolara, nije loše. Ajde idemo na B, da odradimo još i B. I to je bilo to u suštini. Ali ja ne vidim B. A evo ga B ovdje. Jaj, brate, ja malo prije nisam video B. Tako da, jeli, kad stignemo do B, jeli, javljamo se opet. I evo nas, stigli smo ovdje do slova B. Da vidimo o čemu je reč. Da, treba najvjerovatnije gore da idemo kod ovog lika ovdje. Ok. Da vidimo šta se radi. Je li ona? Da li ovog lika poznajemo? Da, to je Michael. Ne poznajemo ga, no fora. Ok. Dobro. Joj, sad idemo Ronimo, brate. Ok. Ovo će biti možda zabavno. Aha, treba pratiti ovu navigaciju. Ups, od ovih stena dosta će biti zeznuto. Najvjerovatnije ćemo nešto da krademo, ali, jeli, ovaj deo, u stvari neću da preskočim šta, stižimo još malo. Tako da nek mlati još malo, neće dugo, ok. Znači to je ovdje nešto dole. U vodi ima, okej. Dobro. Wow. Hajde. Okej. Šta li sada moramo da uzimamo da mi znati? Okej. Znači moramo da idemo do tamo, oni baš... Brzo plivaju. Tako da jeli ono, male su šanse da ću ja uopšte moći nekako da ih stignem, realno. Dobro. Pićemo ovdje, ima dosta. Ajde vidite kako su alge lepe, super iške. Oni su brate dosta brzi pa ne mogu ja. Okej, pa ja ne mogu njih da stignem, znate šta, oni brate plivaju stvarno dosta brzo. Dobro, to je ovdje. Čekaj, nisu vjerovatno dole. Koliko ih ja kapiram. Da. Jeste, tu je neki podvodni prolaz. Pa gdje ćeš bre, vidio. Si lud. Što radiš brate to? A vidi, znate šta, problem je ovdje zato što jako teško se upravlja pod vodom, okej. Eksploziv, brate, ovo će, a neće eksploziv. Kako to nisam ukopirao pre, ne znam da li ćemo imati goriva. Ne, ja uopšte ne gledam, ja samo ono gledam. Od prilike, ali ne može to tako. I vidite ovo, ja ne znam kako nisam ukopirao, okej. Ne znam da li će imati goriva. A lepo mi je obeleženo gdje treba. Ja izmišljam nešto. Ne znam da li ćemo sad imati goriva, braće moje. U mnogo ima. Uf. Morat ćemo da štedimo na gorivu. Zato što ne vjerujem da ćemo da imamo.
Ajde. Jedva ćemo se provući. Jedva ćemo se provući. Ajde. I, brate. Nećemo se provući. Nećemo se provući. Možda i hoće. Jedva. Jedva. E sada baš ne znam. Okej. Ja mislim da ćemo jedva imati. Hoće. To je to. Dobro je. A imao sam više goriva nego što je trebalo. I nisam to koristio. Okej. Da laba. Ha, moramo do tog štaba da idemo. Dobro. Idi gore malo. Idi gore malo čovječe. Ovo sve pod vodom. Koji je to pritisak čovječe dole. A zamislite da su niže. Znate koji bi to pritisak bio za organizam? Da se znao da ću ovo da radim u ovoj misiji, ono. Jeli ne bi igrao. Ali šta da se radi, jeli ono. Nijednu misiju ne mogu predvidjeti zato što nisam gledao kakve mi misije očekuju. Tako da ne znam opet koje mi misije očekuju. Ali ne vezam, znači. Pićemo sad ovdje. Ups. Ovo, prolazimo, brate, ovdje. Kao ništa. Pa što se brzo krećemo. Okej. Okay. Dobro, ne mlatu. Brate, treba sigurno čak da ovdje. Ovo je neki podvodni odvod, stari, koji više nije u upotrebi koliko sam primijetio. U, ovdje dosta uže. Okej, okej. Samo da ne bude još uže, da ne možemo da prođemo, realno. Ali ono, dobro, sada je super put. Ajde bre čoveče, nemoj da si spor. Vidiš kako tvoji drugari brzo prolazi. Ne brate, kad je kraj ovome? Da nije ovo bre, ja fatam organa da u pustinji, brate. Okej, izlazimo gore. To je to. Izlazimo gore polako, polako, polako. A da, penjimo se ovdje. Ajde bre više. To je to. Ajde, penji se gore. To je to. To je to. Brato, dokle smo došli, da ne veriš. Okej. To je ovdje, tako? We ready? I was born ready. Let's do this. Come on, Dave. What's the plan? Dave je lud. Ja rekao, treba bombe. Ne trebaju bombe. Treba ovog da ubijemo. To je to, pićemo dalje. Brat. Okej. Okay. U, ovo je sa prigušivačem. U, ovo, pa ovo su ništa ne čuje čovječe kad puca. Ako ide u meso, naravno. Hajde, otvari. Zašto ne otvara? Možda treba bombu da ste... Aha, ovdje pojde. Okej. Okay. To je to. Security card, okej. Okay. O, brate. Jeste zezdaca, nema šta. Koji su to indijanci? Okej. To je to. Indijanci, nema šta, brate, okej. Okay. Da se dobra misija. Da vidimo ovdje. Šta pićemo? Gdje pićemo dalje? Dobro, mi čuva leđa. Take care from the security guards. Okej, okay. Aha. Moramo da... ovdje, da, moramo da ih čuvamo. Moramo da ih čuvamo. Da, ovdje se ne ulazi, ovdje se isto ne ulazi. Čisto je. Kaže da je čisto, znači pićemo sad ovamo, da vidimo. Okej, okay, ide zakucano 60 frame, baš mi čudi. Ne možemo. To je to, aha. Treba tu karticu koju smo uzeli malo pre. Sad smo provukli ovdje. Kako se isključio nova vrata? Okej, da li mi moramo... Nema ovdje ni jedan ulaz, kako ćemo sada? Morat ćemo ovoga da roknemo. Nelimo neku karticu, nešto da se isključa, nema ništa. Sad ne znam da li da se... Ne mogu ovdje, ovdje je zaključeno. Nego samo da nas ne uhvate.
Njega smo ubili. Get the nerve. Nerve toxin. Aha. Moramo ovamo da uzmemo to. To je to, najverovatnije smo zbog toga došli. Ovo, brat. To je to. Pićemo sada, to jeste begamo. Ups, čekajte me, momci. To je to. U, provalili su nas. U, imam slow motion, ekstra. Ups. Dobri smo. Momci, ajde ti za mnom. Pičimo ovamo. To je to. Idemo, bez ovog slow motiona ne bi se provukli tako lako. Mada trebali smo da uzmemo metkove, okej. Okay. Već se čudi kako ćemo mi da pobegnemo odavde. Samo glavu, brate. To je to, to je taj rad, to je taj rad. Dobro. Dosta više o tom radu. To je to. To je taj rad. Okej. Okay. Pičimo, pičimo dalje. Super, super. Naoružani smo do zuba. Ili imaš jedan? Okej. Okay. Brate, sada će šalju pojačanje najverovatnije. A majmunije su dosadni, sine, okej. Okay. Hajde, beži pre majmune. Zašto neće? Da, otvara ovako. Što nas boli uvo, ništa, idemo i mi. Vemo nas ljudi ovdje. I sada se nadam, jeli ono, da ćemo da ih killnemo, kako bi ja to voleo da kažem. Okej, okay, pa ne ide nam loše za sada. Onda će morati da radi većinom snajper. Da bi ih lakše jednostavno skinuli. A, skidaj sad. Okej. Okay. A ima ih dosta, znate šta, neće mi tako moći tako lako da se izborimo sa njima. To je to. Ćemo dalje. Ovaj nam gore pravi problem. To je to. Pičemo gore. To je to, nema šta. Joj, mi smo u vojnoj bazi. Ne zajebavaj. Okej. Okay. Brate, mili. Strašno. Ne mogu da verujem, čovječe, koja misija, e. Wow. Dosta smo se namučili, realno. Ali, jeli, ono, to se kaže, vredelo, ja. Pazite, ja nisam neki pro za ovo. Aha, moramo ovaj kontejner da ponesemo, okej. Okay. To je to. To je to. I sada da ga nosimo do ovdje i to je to. Bre. Neće valjda sad da nas pucaju, brat. Ovo bit će dosta zeznuto, mogu vam reći. Hajde, idemo preko ove planine. Okej, brat. Nosimo svaka čast helikopteru, no realno. Okej. Mislim da ovo ne smijemo da oštetimo. Vidite ovo kako se ljulja. Flying. Okej. Moramo do ovdje da ga spustimo polako na mišu. Dosta teško. Onda se pomeramo levo desno. Ali jeli ono, potrudit ću se koliko mogu, jeli ono. Okej. Okay. To, brat. Dobro je. Da spustimo helikopter, dobro. To neće biti problem. Ne, na kamion, samo normalno. Okej, okay. Ne. Dobro. To je to. Dobro je, brat. Dobro je, znači. No, realno. Okej. Okay. Završili smo i to nekako.
Nadam se da smo prešli deo misije. To jeste da smo prešli misiju. Šta deo misije, nije to neka mala misija, to je velika misija. Okej. Okay. Joj, sada treba... da vozimo je do... do farme, brate. Ovo ću da nas mori, tako, ću, tako da ću ovaj deo da ubrzam. Evo, stižemo do ovde, gdje treba nju da odbacimo, najvjerovatnije. To je to. A to je valjda tu, jest, dobro je. Dobro je. Dobro je, napokon smo prešli, Tako da, to bi bilo to i vidimo se. We'll be right back.